dnevnog reda, prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Saglasno članu 90. stav 1. Poslovnika, obaveštava da danas na sednici prisustuje dr. Nebojša Stefanović, potpredsednik Vlade i ministar unutrašnjih poslova, kao i njegovi saradnici iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Reč ima ministar unutrašnjih poslova, gospodin dr. Nebojša Stefanović. Izvolite, gospodine ministre. Dame i gospodo, pošto smo otvorili jednu široku raspravu, onda ću ja tako i odgovoriti. Ono što jeste činjenica, kako se meri politika, kako se meri rezultati. Kroz nešto što je vidljivo, opipljivo i ono što mogu da vide i građani Republike Srbije. Znate, kada pogledate iz kojih država nama dolaze fabrike, investitori, oni koji otvaraju veliki broj radnih mesta, gde su plate solidno velike, evo na teritoriji grada Beograda kada je došla Meita, recimo koja je nedavno otvorila novi pogon za novih 500 radnih mesta, kada je došla Johnson Electric, kad su došle fabrike i u Pančevo i u Zrenjanin, kad su došle i u Niš, kad su došle u Leskovac, Vranje, kad su došle širom Srbije, vi vidite da gde izvoze naši poljoprivrednici svoje poljoprivredne proizvode. Između 85 i 90% naše robne razmene ide sa zemljama CEFTA sporazuma i Evropske unije. Kritikovao sam često Evropsku uniju, to nije uvek bio zvaničan stav vlade, ali kritikovao sam i kada nisu sprovodili one sporazume poput Briselskog sporazuma, i to je vrlo jasno govorio predsednik Srbije, gospodin Vučić, to su govorili članovi vlade, kritikovali smo ih tamo gde su bili garanti sporazuma koji nisu imali snage da sprovedu. Ali isto tako treba da kažemo ljudima šta su rezultati koje smo uspeli da postignemo zahvaljujući tome što dobro sarađujemo sa državama članicama Evropske unije. Zahvaljujući tome, mi smo imali 2012. nezaposlenost od 26%, danas imamo nezaposlenost od 11% koja pada. Mi danas imamo prosečnu platu koja je dramatično veća nego što je bila 2012. godine, koja je gotovo 500 evra, 509 evra će biti u januari. Mi, zahvaljujući tome, imamo mogućnost i zahvaljujući ovom predlogu koji je predsednik imao, imamo mogućnost ne samo da izvozimo srpske paradajze, nego i srpske automobile i sve ono što proizvodi Republika Srbija u te zemlje. Pa mi imamo uglavnom suficit u trgovini sa zemljama oko nas. Mi smo ekonomski moćnija zemlja od tih zemalja. Mi imamo veću proizvodnju njih. Mi više imamo proizvoda koje možemo da ponudimo za njihovo tržište. I to je suština. Suština je da razmišljate ne šta je to što je lako reći ljudima i šta bi im se možda dopalo, nego šta je to što će nam donese ekonomsku korist. Šta je ono što će donese veću platu? Šta je ono što će donese punu korpu? Da ti ljudi žive srećnije. Drugo, kad se tiče zaštite naših nacionalnih interesa, nije Vučić pričao, nego je Vučić naoružao našu vojsku. Naša vojska je danas, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, jedna od najsnažnijih u regionu. I to je naoružana onim naoružanjem koje smo mi želeli, naoružanjem koje je vojska tražila, naoružana u saradnji sa onim zemljama koje je htjela Republika Srbija. Da li je bilo raznih pritiska? Jeste. Pa šta je bio odgovor Aleksandra Vučića? Rekao je, Srbija je suverena država, nezavisna država. Radit ćemo sa onima s kojima mi hoćemo. Tako se pokazuje u praksi. Ne teoriji. Ne u teoriji. U praksi se pokazuje tako što Aleksandra Vučić je taj koji je zaslužan, apsolutno zaslužan, zato što se promenila politika mnogih zemalja prema Republici Srbiji, zato što je ugled Srbije danas značajno veći nego što je bio ranije. Ove zemlje koje povlače priznanje, povlače u najvećoj meri zato što prepoznaju predsedniku Srbije i onome što je radio u prethodnim godinama upravo tu snagu koja povećava ugled Srbije u svetu i kojim ne samo one činjenice koje su njima bile poznate i pre 10 godina i pre 5 godina nisu samo norme i pravni fakti, znati sami da bi bilo naivno govoreći, sad smo ih mi upoznali sa time da je to prekršeno međunarodno pravo. Ne, nego zato što danas imaju veće poverenje u Srbiju. Mogli su oni to da urade i pre 10 godina. Mogli su da urade i pre 7. Pa nisu. Uradili su danas. Zato što danas imaju poverenje u ovu Republiku Srbiju, zato što imaju veći ugled Republike Srbije i zato što Republika Srbija čvrsto štiti svoje nacionalne interese, ne samo na Kosovu i Metohiji, što je uvek vrlo važno istaći. Mi štitimo svoje nacionalne interese i na Kosovu i Metohiji i u svakom drugom delu Srbije.
Pa naš posao je da štitimo interese Srbije svuda. I kad se tiče proizvodnje, to je interes Republike Srbije. Naš interes je da se smanje nezaposlenost, da dođe veći broj kompanija, da zaposle naše ljude, da naši ljudi imaju bolje plate, da žive kvalitetnije i srećnije. Nestabilnost u regionu, to nekad čini mi se da ljudi ne razumiju, nestabilnost u bilo kojoj zemlji regiona, najmanjoj, nije dobra za Republiku Srbiju. Za nas je dobro da te zemlje budu ekonomski jače, ako ništa, da bi mogli više da kupuju naših proizvoda. Da im ponudimo naše proizvode bolje, da mi budemo vredniji u proizvodnji, da naš proizvod bude jeftiniji na njihovom tržištu nego što bi bio čak i njihov domaći. Ako su te zemlje nestabilne, ako tamo vladaju neki sukobi, ako je neki haos, ne da neće ništa kupovati od nas, nego će pokušavati da tu nestabilnost dovedu i na naše granice. Mi nismo zainteresovani za tako nešto. Ali, zahvaljujući opet i tom Aleksandru Vučiću, mi danas imamo i sposobniju vojsku i policiju koji neće da dozvole da Srbija bude ugrožena bilo koji način. Pa nije Srbija zato što se ponaša odgovorno slabo. Srbija baš zato što ima ozbiljnost, odgovornost, zato što na umu ima interes svog naroda i bolji i kvalitetniji život i više oružja za srpsku vojsku i kvalitetnije proizvode i u poljoprivredi i ostanak ljudi ovde i njihove bolje plate i manju nezaposlenost. Zato što se odgovorno ponašalo. Zato što se odgovorno ponašalo. Mi u saradnji sa Kinom. Pa ko je doveo predsednika Kine ovde? Ko je taj koji je uspeo da organizuje tu vrstu saradnje da Kina kupi Železaru? Ko je to uradio? Ko je bio taj? A to pitajte predsednika Kine. Predsednik Kine je to rekao. Vrlo jasno. Xi Jinping. To možete da proverite. Ovde imate predstavnika kineske države, kinesku ambasadru. Pitajte kinesku ambasadru. Ona je rekla ko je strateški partner Xi Jinpinga. Da ne kažem ja. A vi pitajte Kineza. Neka Kinezi kažu. Da ne kažemo mi iz Srbije. Bilo bi pretenciozno da Srbi odgovaraju na to pitanje. Mnogo je bolje da to kažu Kineza. A Kinezi znaju ko je strateški partner kineske države ovde. Između oslog i kineske države. Sarađujemo sa svim zemljama sveta. Zato što vodimo pametnu politiku. Ne politiku kojom će se Srbije izolovati od bilo koga. Izolacija je super, samo što vam donosi štetu. Imate manju platu, manje zaposlenih, haos u zemlji i nestabilnost. I kako da nabavite onda i naoružanje za vojsku? Kako da nabavite opremu za policiju? Kako da ojačate plate? Kako da povećate penzije? To možete samo u stabilnu zemlju koja ima dobru ekonomsku politiku. Na kraju krajeva, rezultati u ovim godinama pokazuju da Aleksandar Vučić i te kako dobro zna da vodi našu zemlju i te kako dobro zna kako se postižu rezultati. Najvažnije za jednu zemlju, za jedan narod. Da ne sluša samo populističke reči, već da povlači teške poteze koje u tom trenutku možda neće zvučati ljudima zgodni da prihvate, ali kad vide za nekoliko godina da im to donosi kvalitetniji i bolji život, onda shvate koliko je ta politika bila ispravna u tim momentima. I ono što se tiče Kosova i Metohije, veoma lako vidimo šta kažu, šta misle Srbi koji žive tamo. Da ne budemo mi veći zaštitnici njihovih prava od njih samih. Da ne budemo mi više tobože zabrinuti za njih od njih samih. Pošto mali broj ljudi odlučuje da ode da živi na Kosovo i Metohiji, da pokaže tu privrženost našoj južnoj pokrajini. A onda kad odete kod onih koji žive tamo i pitate ih šta misle o svakome od nas, oni to kažu na izborima. Vrlo jasno. Vrlo jasno. Pa nas lepo ocene na izborima, pa kažu ko je za statističku grešku, a ko je za podršku od preko 90%. Imate to vrlo jasno kod ljudi koji žive na Kosovo i Metohiji. Uglavnom, Srbija će nastaviti da radi na svojoj stabilnosti, nastavit će da jača svoje kapacitete, nastavit će da izvozi u sve ove zemlje, nastavit će da jača našu proizvodnju kao što to radi danas, da naši ljudi koji proizvode i naše poljoprivrednice i naše proizvodnja i naše proizvođače automobila i svi oni koji rade u ovoj zemlji, cela ta autoindustrija koja je danas izuzetno snažna, ima potencijal da izveze pod lakšim uslovima, pod lakšim mogućnostima da izveze u te okolne zemlje i da tako ostvarimo bolji život za naše građane. To jeste politika Aleksandra Vučića i mislim da je to pravi put za našu zemlju. Hvala lepo.
Hvala, gospodine ministre. Sada u skladu sa članom 87. određujem pauzu. Sa radom nastavljamo u 15 časova. Hvala.